Halo, da, dobro, da, da li, da, da li je to, aha, da, zovem u vezi upisano. Da, klub. Damjan Kostić, 17 godina. Ne, pa, mislim, da, ako se računa školski klub. U redu jutro. Da, okej. Samo još jedno pitanje, ako nije problem. Da li treba ja nešto da ponesem ili... Ne, okej. Odavde. To je Sofija, ženski šampion Beograda u šahu prošle godine. Ti ga si izgledam po fantastično. Ne bih želao da budem u koži ove devojke. Mat. Sofija, jel da? Ja sam Damjan. Sviđa mi se kako igraš. Sviđa mi se kako igraš. Ja sam Damjan, a ti? Sofija, aha. Da li bi možda sa mnom htjela da... Zašto da ne, Damjane? Da si možda za... Ne, Damjane, nemoj više da me smaraš. Ali... Zašto? Ne zanimaš me, Damjane. I šta sad?
Šta misliš sad kako se stoji na Dabri? Vi ste izbacili dva konja i sada ste izbacili lovca. Ti imaš samo jedno konja i nemoj da misliš da to neću iskoristiti. Ja idem, a ti vidiš šta ćeš. Hoćeš još jednu? Ti učiš prvi.